Donošenje uredbe na sednici vlade u cilju preduzimanja mera kojima bi se pravni poredak u vezi sa realizacijom projekta eksploatacije prerade minerala jadarita jadarit vratio u stanje koje bi bilo pre donošenja uredbe koja je proglašena neustavnom i izazvalo je različita tumačenja na što je ukazali predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić. I svi oni koji viču sada ne damo Jadara prodali su svoju zemlju. Od Marka Blagojevića, kuma Dragana Đilasa, koji je prodao svoju zemlju 2021. godine za nekih sitnih 717.000 evra, a mi valjda sad treba da nacionalizujemo tu zemlju, oduzmemo ono što on prodao pa mu vratimo, verovatno da bi on prodao ponovo. Pa to tako ide, ta trakalica. I oni su svaki dan sve bogatiji, a mi smo svaki dan valjda sve gluplji, svi ostali građani Srbije. Pa gospodina Petkovića, čija porodica takođe prodala zemlju, ali je njegova žena govorila na skupu protiv Rio Tinta, i ovog posljednjeg, a to je porodice Đedović, čije je, gle čuda, to je porodica, je li ta žena je bila kandidat za gradonačelnika Loznice ispred koalicije Srbija protiv nasilja, koji su valjda svi protiv Rio Tinta. A oni su takođe 2021. godine prodali svoju zemlju Rio Tinto. Ali su onda izašli i bune se protiv Rio Tinta. E sad, kako mi to znamo? Pa evo, kako da vam kažem, Marinika Tepić se je pohvalila na Twitteru: podrška borbi za život, stop rudniku litijuma. Evo gospođa Tepić sa gospodinem Đedovićem, stop rudniku litijuma, koji je prodao svoju zemlju Rio Tintu. Evo je gospodin ovde. Suprug njihovog kandidata za gradonačelnika Loznice, koji je valjda protiv litijuma i Rio Tinta. Samo su svoju zemlju prodali. A onda kada vidite komentare ispod tog tvita, pročitate: zar nije muž vaše članice stranke Dijane Đedović ovde na protestu, a zajedno sa bratom prodao zemlju upravo Rio Tintu? Malo ste licemerni, malo mislite da smo ludi, jedan od komentara. Ili na trećoj fotografiji, ovo što sam vam pokazala, si sa Božidarom Đedovićem koji je prodao kuću i zemlju Rio Tintu, a ženom je Dijana Đedović iz tvoje partije. Znači, ovde važi pravilo: uzmi pare pa pljuj onoga kome si prodao, izgleda. I opet, što, Dragan Đilas nije znao ovo? Nije umeo da čita komentare ispod Twittera? Ja sam ovo čula od lokalaca. I to sam čula pre 10 dana, verovali ili ne. Jer kao što vidite, o tom čoveku mi ranije nismo ni pričali. Kome bi palo na pamet da neko ko je toliko protiv litijuma i kao Rio Tinta i rudarenja za kandidata ispred koalicije Srbija protiv nasilja, koja je valjda cela protiv Rio Tinta, za kandidata stavi nekoga čija porodica prodala zemlju Rio Tintu, a onda protestuje protiv Rio Tinta? Kome bi to palo na pamet? Takvo političko licemerje. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić rekao je da je laž da je doneta odluka o izgradnji rudnika litijuma, ali i da proglašavanje uredbe vlade o utvrđivanju područja posebne namene za realizaciju projekta eksploatacije i prerade minerala jadarita Jadar iz 2022. godine neustavnom podrazumeva vraćanje čitavog postupka u prethodnu fazu pravne procedure. Dačić je napomenuo da policija neće dozvoliti nerede, blokade pruga i puteva koje pominju protivnici iskopavanja litijuma u Srbiji, i ocenio da oni politizuju situaciju. Predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je danas polaganju kamena temeljca za izgradnju stanova za izbegličke porodice. Ono što je važna i dobra stvar, vest, jeste da će 133 porodice u avgustu 2025. godine dobiti konačno krov nad glavom. Ono što nije dobro jeste da smo previše vremena izgubili na procedurama, administraciji, birokratiji,
raznim izmišljenim i poluizmišljenim procesima da bi se neko i nešto opravdalo. Samo nam je trošilo vreme i gubilo mogućnost da brže radimo. I sa Natašom sam razgovarao i zamolio je da naravno komesarijat uz podršku i mislim da je dobro što Darko vodi ministarstvo koje je direktno uključeno u ove procese, a vodio ranije lokalnu samoupravu i zna kako stvari moraju da se ubrzaju i da se pojednostave. Sve daleko, daleko efikasnije radi. Sa predsednikom Republike smo dogovorili, naš cilj je do 2028. da svih 8.000 izbegličkih porodica koje su stambeno nerešene, nezbrinute, dobiju krov nad glavom. To je zadatak za Vladu Republike Srbije, to je zadatak za ceo naš aparat, komesarijat svakako, i naravno za to nam je potrebna podrška lokalne samouprave, zato hoću da se zahvalim i Aleksandru i Ivani i gradu Beogradu i opštini Novi Beograd na podršci. Ovo je zaista atraktivna lokacija i bez gradova, bez opština ne može država ovo da rešava ili ne može dovoljno brzo i efikasno da reši. Moramo da ubrzamo stvari i ljudi koji su spašavajući svoje glave u burnim 90. godinama napuštali svoje kuće, svoje domove, vekovna ognjišta, u najmanju ruku zaslužuju da dobiju krov nad glavom, odnosno stanove, i da znaju da su jednom za svagda zbrinuti oni i njihove porodice. Ostaje veliko pitanje podrške, kako se to formalno pravno definiše, interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Oni nemaju status izbeglog stanovništva kao što imaju izbeglice naš narod sa prostora Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ali moramo da nađemo rešenje i za naš narod na Kosovo i Metohiju, pošto, da vas podsjetim, više od 200.000 ljudi je napustilo Kosovo i Metohiju od 1999. godine, od odlaska srpske vojske i policije sa Kosova i Metohije. 1,8% je stopa povrata na Kosovo i Metohiju. Najniža bilo gde u svetu. Potpuni krah takozvane međunarodne zajednice i čitavog onog projekta ili programa za povratak ljudi na svoje ognjište. Jer naravno, režim u Prištini posebno ovaj ne dozvoljava da se ljudi vrate. Tako da bi zamolio Natašu i dobit će svu podršku i njen ceo tim komesarijat da vidimo kako da rešimo pitanje interno raseljenih Srba sa Kosova i Metohije, da im pomognemo u njihovom stambenom zbrinjavanju. I kad pričamo o socijalnim stanovima, ne pričamo o stanovima loše kvalitete. Naprotiv, pričamo o normalnim, pristojnim stanovima, pričamo samo o socijalnoj politici države i gradova, da reše ljude, da pomognu ljude koji zaslužuju podršku, koji su imali velike probleme i izazove u svojim životima. To je ono što država mora da radi i što građani s pravom očekuju. Često ne toliko medijski atraktivno, ali za živote običnih ljudi veoma značajno. Čestitam svima, još jednom zahvalnosti na pomoći sponzorima, eto, Banka Savet Evrope i koja je sve podržavao. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Vlade Republike Srbije Jelena Begović priredila je danas prijem za istraživače Instituta za fiziku u Beogradu. Reč je o istraživačima koji su postigli ogroman uspeh i osvojili jedan od najvećih pojedinačnih naučnih projekata koji su stigli u Srbiju u vrednosti od 2,5 miliona evra. Jako sam danas ponosna, još jedan veliki uspeh srpske nauke. Danas je sa nama Institut za fiziku koji je dobio prvi ERA-CER projekat u okviru poziva Evropske komisije, odnosno Evropske unije, vezano za Horizon Europe pozive. Veliki uspeh, ceo tim ovde koji je odgovoran nekako za dobijanje ovog projekta je ovde, pričali smo. Projekat je vezan za građenje ljudskih kapaciteta, što znači da će u Srbiju polako da dođu i svetski stručnjaci da rade i da žive ovde. Tema projekta su 2D kvantni materijali o kojima ja ništa ne znam, međutim imaju neverovatnu primenu, pre svega u razvoju novih senzora, novih materijala, ali i solarnih panela, u razvoju tranzistora, što znači da se Srbija uključila i pokazala da može da bude deo svetskih trendova i svetskih budućih trendova koji će da menjaju svet. Veliko mi je zadovoljstvo što ovako jedan mladi tim
hrabar izašao na jednu pozornicu evropsku i osvojio u jednoj vrlo kompetitivnoj trci ovaj projekat od 92 miliona evra koje su namenjeni za ove projekte, 2,5 miliona dolazi u Srbiju. Mislim da je nauka naš najbolji brend, mislim da su ovi ljudi zaista najbolji ambasadori. Evo tu je i koleginica Bojana Višić koja se recimo vratila sa Weizmann instituta, znači jednog od najboljih instituta na svetu. U septembru nam dolazi Emil Božina, svetski poznati ekspert koji sa svojom porodicom dolazi u Srbiju da radi na Institutu za fiziku, da dalje razvije nauku u Srbiji i da jačamo kapacitete i da se povezujemo sa svetom. Mislim da je to najbolja budućnost za Srbiju i ulaganje u nauku, ulaganje u ovakve mlade, pametne ljude predstavlja jedinu sigurnu budućnost za razvoj Srbije. Ovo je zaista veliki uspeh i instituta i naše zemlje i naše nauke. Mi smo sad zaredili nekoliko projekata kapitalnih kojima sam jako ponosan. Bila su to nedavno dva ERC projekta koji su došli kod nas. Sad se tome pridružuje ERA-CHER projekat koji vraća nekoliko naših kolega koji su dugo radili u inostranstvu u našu zemlju i oko njih se stvara novi tim, nova laboratorija u našem centru izvrstnosti za izučavanje čvrstog stanja novih materijala, da privuku tu nove pozdoke, nove studente. Divna prilika, 5 godina treba da radimo ozbiljno, ali trasiramo put za nešto što bi trebalo da bude dugoročniji jedan proces i dugoročni uspeh naše države i naše nauke. U Novom Sadu danas je održana konstitutivna sednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost kojom je predsedavala predsednica Maja Gojković. Predsednica Gojković sastala se danas i sa ministarkom bez portfelja zaduženom za oblast rodne ravnopravnosti, sprečavanje nasilja nad ženama i ekonomskog i političkog osnaživanja žena Tatjanom Macurom. Ministar bez portfelja Vlade Republike Srbije zadužen za koordinaciju aktivnosti mera u oblasti odnosa sa dijasporom Đorđe Milićević u Velikoj Plani u etno selo Moravski Konaci otvorio juče popodne tematski letnji kamp za mlade iz regiona i dijaspore. Moram da priznam da smo najpre tokom prethodnog mandata, na početku mandata, kroz definisanje oblasti, jasnu opredeljenost i odlučnost predsednika Republike Aleksandra Vučića, predsednika Vlade Republike Srbije, čitave Vlade Republike Srbije, kada je reč o realizaciji onog krajnjeg cilja, to je da ojačamo postojeće i stvorimo još čvršće veze između matice i naših sunarodnika koji žive van Srbije, kao ministarstvo bez portfelja koje je upravo dobilo takvu oblast delovanja, gledali da formulišemo programe, definišemo programe koji će kroz nekoliko faza, dakle, nekoliko koraka. Prvi korak jeste svakako da nastavimo da približavamo Srbiju našim sunarodnicima koji žive van Srbije. Drugi korak jeste da umrežavamo udruženja, krovne organizacije koje okupljaju Srbe van Srbije. I treći korak jeste da ovde u Srbiji govorimo na pravi način o onome što jesu onima, na pravi način da govorimo o potencijalima naših sunarodnika koji žive van Srbije. Dakle, ja sam to mnogo puta do sada ponovio, da ih ne sagledavamo samo kao velike humanitarce, oni su tu uvek kada je potrebno Srbiji, ali oni su patriote kao i svi mi podjednako, oni imaju određena znanja, određena iskustva i žele nešto da učine za svoju državu. Dakle, raspolažu tačno je i finansijskim, ali i ljudskim kapitalom. Sagledavajući cilj koji želimo da postignemo, sagledavajući korake koje želimo da preduzmemo u periodu koji je bio pred nama, akcenat smo pre svega želeli da stavimo na mlade ljude. Akcenat smo želeli da napravimo program koji će biti prilagođen savremenim vremenima, odnosno koji će biti prilagođen mladima. I prošle godine prvi pionirski, da kažem, korak jeste bila organizacija letnjih kampova, 3 tematska letnja kampa, naučno-obrazovni ekokamp, kulturno-umetnička društva, jer vi gde god da odete van Srbije, vi ćete naše mališane različitog uzrasta upravo videti u kulturno-umetničkim društvima. I treći je sportski kamp, odnosno kamp sportskih organizacija. Kažem, prošle godine pionirski poduhvat, 3.500 mališana je tokom prethodne godine boravilo u Srbiji. I šta je to što nas je opredelilo da nastavimo? Ja im jesam obećao da će to biti tradicija. Ja jesam obećao kao ministar i u ime Vlade Republike Srbije da ćemo sve učiniti da i ove godine organizujemo letnje kampove. Zašto? Za mene je bila važna poruka. Slušali smo te mlade ljude tokom prethodne godine i prethodnih letnjih kampova. Trudio sam se da sa njima razgovaram drugarski, da saslušam svaku njihovu poruku. Ali šta su ključne poruke? Svako od njih mi je rekao,
onog trenutka kada je napuštao letnji kamp, da je bolje naučio jezik i srpsku ćirilicu od trenutka kada je došao na kamp. I drugo pitanje koje su mi uputili je bilo vrlo konkretno. Hoćemo li naredne godine imati priliku ponovo da se okupljamo, da se družimo sa našim vršnjacima iz Srbije, da se družimo sa našim vršnjacima iz drugih država. I to je suština. To je upravo suština. Dakle, želimo da naša deca grade mostove prijateljstva, da nikada ne zaborave jezik, da nikada ne zaborave našu ćirilicu, da uče o našoj kulturi, o našoj istoriji, da kroz pesmu, kroz igru, kao što će to činiti ovde u Velikoj Plani, ovi mladi ljudi, kroz igru, pesmu, nošnje, svaka nošnja ima svoju simboliku, ali te nošnje, ta igra i pesma su čuvari našeg identiteta i naše tradicije i oni na najbolji način predstavljaju ambasadore. I kao što vidite, ja nikada njima ne poželim dobrodošlicu, jer oni su ovde svoj na svome. Mi smo isti narod. Ja za njih imam samo jednu molbu, a to je da slušaju roditelje, da vredno uče, da nastave da grade mostove prijateljstva i u državama gde žive trenutno, da nastave da grade mostove prijateljstva sa drugarima, drugaricama koje će upoznati ovde u Velikoj Plani i u ostalih 18 opština i gradova gde ćemo imati 22 kampa ove godine 22 kampa, 5000 mališana. Na njima je dakle samo da se druže, da uče, da postanu, ja sam im rekao, znanje je moć. I tu na to moraju staviti akcenat. I onog trenutka kada završe srednje škole, kada završe fakultete, da razmisle, da se vrate u Srbiju i da svoje znanje i iskustvo upravo iskoriste ovde u Srbiji, a mi kao i uvek da ih čekamo raširenih ruku i da verujemo da će tako biti, a do tada da kroz ovakve aktivnosti ih podstaknemo da razmišljaju uvek o Srbiji i da njihovom srcu još više približimo Srbiju. Predsednik opštine Velika Plana Strahinja Pavešković nastavio je obilazak mesnih zajednica. Danas je sa saradnicima obišao Staro selo, a cilj je da se u razgovoru sa meštanima i obilaskom terena izgradi bolje i jače međusobno poverenje, što olakšava svakako i rad mesnih zajednica. Znači, naš zadatak i cilj zbog koga smo došli je da od vas čujemo šta su neki problemi Starog sela koji mogu da se reše brzo, šta ćemo da radimo u nekom narednom periodu, napravimo plan i za sledeću godinu i za naredne tri, i da onda izađemo sa tim predlogom pred građane, da ih više ni ne lažemo i da odlažemo, znači da napravimo plan šta možemo da uradimo do kraja godine, šta ćemo da radimo sledeće, šta ćemo one tamo, i da nadalje tako funkcioniše. Znači, kad se bude pravio i budžet za sledeću godinu, da iznesete ono što je najvažnije, najpotrebnije za građane Starog sela, a da mi u skladu sa finansijskim mogućnostima kažemo šta je toga realno za ovu godinu, šta je za sledeću, šta je za ono tamo i tako. Znači, da probamo da funkcionišemo planski i da ne jurimo stalno da ti dolaziš kod mene, da napravimo neki plan. E sad, ono što sam ja prvo hteo da čujem od vas je koji su to najozbiljniji problemi na koje građani ukazuju. Najozbiljniji problem je slab napon u Starom selu, da smo već razgovarali, mora neko da dođe da ga... Slab napon? Da ga izmeri i da vidimo kako to možemo da regulišemo, zato što mi uporno menjamo uličnu rasvetu, ona uporno pregoreva. I meštani se žale na neke uređaje kućne koje im pregorevaju. Znači, to je nešto najneophodnije sad trenutno u ovom trenutku. Onda njivski putevi, imamo dosta poljoprivrednika, ljudi rade od toga. To bi trebalo malo da se uredi. I imamo tu par puteva koje bi možda trebalo par neko presvlačenje asfalta. Ovaj put što vodi ka gornjem kraju i Novo selo spaja sa Starim selom, on je kritičan zato što su velike krivine, a rupe su ogromne. Autobus ide tim putem i vozi decu. Znači, to bi možda bilo sad prvo nešto što bi trebalo da se uradi. Njemu dolaze Meglovi kamioni i ljudi. Imamo tamo veliku privrednu aktivnost. Bilo mi koji živimo tamo, bilo ljudi koji izvlače šljunak i tako, to su ovome putu. Znači, zadnji put je taj put urađen 84. godine, koliko sam upućen, i znači u krajnjem vreme da se presluči. A deo puta nije asfaltiran? Mreža, da, to može. Mreža, što ste pomenula, Aleksandra, mreža elektro je u selu prilično dobra, ali određene tačke nisu dobre. Znači, to znaju i u EPS-u odlično na što mogu da se uhvati da to reše.
Do kraja sedmice temperatura će biti u manjem postepenom padu, sutra i dalje toplo 35 do 38 stepeni, a u petak je za vikend u većini mesta od 32 stepena do 35 stepeni. I dalje se očekuju tropske noći u urbanim sredinama, a uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se također i retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom.